Ali, kada pričamo o tvojim međuljudskim odnosima u kući, čini se nikad gore. Pa, je li tako? Pa, izgleda. Što je to tako? Pa, bliži se kraj. Bliži se kraj, ovaj... I onda su mnogi, kako smo to ovde rekli, mnogi su se popalili, dali gas. Mislim da će sad još više dati gas, pogotovo ovi pojedini koji su juče bili podignuti i koji su ugroženi. Bliži se kraj, željni su koliko god da pričaju da nisu željni plasmana i borbe za tim plasmanom, i te kako su željni, a onda prosto ono, trnu u oku smo im Anita i ja, evo sad konkretno pričamo o meni mnogima, tako da šta da im radim, njihov problem. A čega je Matora željna i šta je njen primarni cilj u tim svađama sa tobom da. I da li će ona dati još veći gas, odnosno može li više od ovoga? Pa verovatno može, verovatno može. Ko zna šta se možda padne na pamet, kakve se još, ne znam, stvari i gluposti da priča iznosi, ali njen cilj je da što više pokuša da oblati, pogotovo pred kraj mene. Naravno, tu govorim i o Niti, ali eto, kad pričam konkretno o meni, onda da nekako, kao što sam već pričao, da baci ljagu na mene, ali ja opet kažem, to samo njeni pokušaj. Kao što sam uvijek govorio, kogod da pokuša da me spusti, omalovaži, ponizi, unizi, to samo njihovi pokušaj, jer prosto ne mogu to da uradi, to samo njihovi pokušaj, tako da pokušavaće i šta, kao što sam rekao, i za narod piti i za sve, spreman sam i ja, spremna je Anita, tako da slobodno, ali da je željna, željna je sve više i više. Skupila je snage, kao što sam rekao, ono 7-8 nedelja i sad dodaje gas. Tako da pokušava da napravi nešto od nas što nismo, da smo loši, da smo pokvareni, ali ona i dalje uverava gledaoci i objašnja im da ovo nisi ti. Iako te oni gledaju i poznaju, eto, već nekoliko godina, međutim, ona kaže da te bolje zna i da ovo stvarno nisi ti. Pa ja uvek govorim, mene gledalci je okej, postoje neki gledalci koji su tek sada možda počeli da gledaju ovu sezonu ili prate više nego prethodne. Mene gledalci koji me poznaju znaju me prethodnih sezona, a poznaju me i ovu. Tako da, bolje me znaju svi gledalci koji me prate 24 sata dnevno nego Matora s kojom sam se, ja sam već rekao, a ona slobodno neka kaže koliko puta smo se u životu videli. Ja kažem od zadruge 1 do zadruge 4 smo se videli 3 puta u životu, od zadruge 4 kroz ono do zadruge 5, jer posle 5 se nismo vidjeli, smo se videli možda 5 puta u životu. Znači nismo se videli 10 puta u životu da bi ona mene bolje znala od nekog ko mene gleda 24 kroz 7. Tako da ja opet kažem, neka ona priča, neka ona blati, neka pokušava sve, jer samim tim kad ona to sve priča, kao što sam rekao, svi gledalci koji gledaju imaju ovde jednu sliku, ovde drugu, ovde je Matora, ovde sam ja, i onda vide ko se kako ponaša, ko šta radi. Tako da njoj smeta i ona ne može da podnese da sam ja u suštini ovakav, da ja imam normalnu vezu, da se ja borim za svoju devojku, da ja svojoj devojci ukazujem, pokazujem na greške i da izvodim na pravi put i da se ona ponaša bolje. Što je to ko smeta taj put? Pa smete. Smete zato što ne može da podnese, pogotovo kada sam ja u pitanju, da je bilo šta što je usko povezano sa mnom bolje. Razumeš? Da li to bila moja veza, da li to bila ankete, da li to bilo pitanja neka, kao što je, na primjer, tebi odgovarala na pitanjima novinara, kad je krenula onako ironično i sarkastično, kako se dopada, kako ti postavljaš pitanja, ništa nisam video u tvojim pitanjima, da na bilo koji način se nešto ti tu radi, što bi ona sad kao dobacivala sa stola, uopšte mi nije jasno, ali kažem ti, smetaju to, smetaju što mnogi ljudi će pohvaliti mene, što će mnogi ljudi pohvaliti Anitu, što će mnogi ljudi pohvaliti našu vezu. I ne znam, možda smeta i bilo šta što je dobro vezano za mene i onda pokušava da pokazuje da to nisam ja. Opet kažem, možda vam priča šta hoće, gledalci su ti koji stiču utisak o nama, gledalci su ti koji daju zaključke o nama i gledalci su na kraju ti koji daju ocenu o svima nama, odnosno procenu kakvi smo u stvari. Matora je u nekoliko navrata
eto negde stavila do znanja da će po svaku cenu sadržati svoje priče, pa makar ostala i sama na kraju i negde zaključila i osetila i rekla zapravo da ona ovde ima samo Milenu Kačavendu, znači ne i Đedovića, jer negde ne može sa njima, sa njim da priča o vama ili da se savetuje u vezi sa vama, budući da je on i sa vama dobar. E, pa to je odlično rekla. Da li misliš da je s osnovnom krivicom nekako i to prijateljstvo stavila na kocku? E, pa znaš kako, to je odlično rekla, zato što tu, ako se uhvatite za jednu stvar, a to je da ona kaže da ona ne može sa Đedovićem da priča o nama i da provodi vreme s njim zbog nas. A kako ja provodim vreme s Đedovićem? Zašto ne pričam o njoj? Al' tako? Znači, ako ti ne možeš da provodiš vreme sa svojim prijateljem na neki drugi korisniji način, onda bi ti tog prijatelja koristila da je pričaš o Aniti i Anđelu. Znači, Đedović i ja provodimo vreme i Anita kad sedi, ali Đedović i ja kad četam, mi pričamo, ne pričamo uopšte o reality, pričamo o spoljnom svetu i o nekim temama da nam odluta mozak od svega ovog. A ti onda sama govoriš da ti ne provodiš toliko vremena jer ne želiš da, jer nećeš dobiti povratnu reakciju od njega. Što znači da ako ja provodim vreme s njim, ne pričamo o tebi. Kao što sam uvijek i pričao, Anita i ja ne pričamo. A to što se tiče toga da li ona stavlja na kocku, znaš kako, to bi bilo bolje pitanje za nju ili za Đedovića, s obzirom da ona par puta provukla neke stvari u smislu, kao što je rekla, idi šetaj se, savetuj se i ostalo, znaš. Ona je provukla tu Đedovića u dva navrata, a Đedović je njoj lepo je zamolio da je uopšte ne upliću u naše rasprave, kao što sam se ja uvek trudio da ne uplićem. Čak ni onda kada je Đedović ustao da potvrdi se ono što je bilo sa Dalilom i da kaže da Matora tu nije u pravu za tu situaciju. Ja nisam tražio da on ustane jer ja to takve stvari ne volim da radim. Ona tako uvuče ljude prosto u to, ali kažem ti opet više na njoj da da odgovor na to pitanje ili na Đedoviću, ali ono što sam ja primetio je da je provukla dva puta jer ona ne vodi računa o tim stvarima i zato sam ja mnogo puta već govorio ovde da je ona mnogi ljude uvukla u neke rasprave. Ali ona kaže juče u razgovoru sa Aneli da najviše mrzi optužbu na svoj račun, da je ona cinkara i cinkaroš i drukara, jer ona može da bude sve samo to. A kako nije cinkaroš? Za nju to baš veliko. Kako nije cinkaroš i drukara ako je svoju najveću ljubav odlukala i njenu najveću tajnu? Ako je njena najveća ljubav bila Sanja i odrukala nju i njenu najveću tajnu, ako je, mislim, pričala javno o svemu tome. Drugo je da neko dođe i kaže, e, čuo sam ti, rekao si mi ovo, rekao si mi ono, razumeš? Sad ja kao dođem i kaže, Darko mi je rekao, pusti ti toga, šta si ti izgovorio, šta si ti izgovorila javno? Drugo je kada ti govoriš imena, prezimena ljudi koji nisu nikad bili u realitiju. Tako da što se tiče cinkaranja i tog da je ona drukara, ja sam rekao, jeste. I znam da je uvukla mnoge ljude u reality, u priču, probleme i bivše partnere i partnerke i ljude koji nemaju uopšte veze s tim, ljudi koji se bave nekim poslovima, ljude koji su ozbiljni i u biznisu i u svemu. Znači, trudiš se onda da takve stvari ne izgovaraš. Ali ona ne može, to je jače od nje i tako da mislim... Ali iz njene priče saznali smo da si ti od uvek težio da budeš matora, da ti je ona bila životni i profesionalni kakav već uzor, budući da je ona u 26. godini ostvarila sve ono što ti sada možda ostvaruješ ili ne znam da li si se tome približio i u kojoj meri. Kako da ne. Ja sam neko ko se bavio sportom od svoje četvrte godine, igrao fudbal. Nisam poročan, nikad nisam bio poručan. Nisam neko ko ne može da izdrži bez alkohola. Nisam neko ko govori najveće bljuvotije na televiziji. Nisam neko ko je iskompleksiran, nisam neko ko je sujetan, ko je pakostan i nisam neko ko ima neke komplekse i koje želi da leči na način da se sa nekim takmiči. Ja se nisam takmičio ni u dokazivanju ovde da sam ja veliki šmeker, koliko sam devojak imao, niti sam se ovde s bilo kojim muškarcem takmičio. Sve mu to je kad su mnogi pričali ovde s kojim su devojkama bili i koliko njih su imali. Od mene niste čuli ni za jednu neku devojku sa javne scene s kojom sam bio, a ovde su mnogi pričali i ubacivali tako te i pevačice i ovo i ono u priče i ne bi to samo pevačice. Reprezentacije. Pa tako je. Ja nisam taj, tako da ja kažem ti opet s druge strane, ja sam neko koga je majka vaspitala i odrastao sam u porodici i vaspitali su nekim drugim stvarima, da se vodim nekim zdravim razumom,
da završim fakultet, da se bavim sportom, tako da ja nikada nisam mogao da poželim da budem ona, jer ona sve to radi suprotno. Tako da od glavnih nekih stvari koje su jako ružne i loše, koje ona posjeduje, ja to nisam posjedovao, niti bih ikad volao. Tako da ona može da priča do sutra, a kad pričam o tome ko bi želao da bude ko, a valjda je logičnije da bi neko volao da bude ja nego ona. Tako da, kao što sam već govorio, u mnogim stvarima, u mnogim aspektima, logičnije kad postoji sliku matera i mene, da bi pre ljudi volili da budu ja nego da budu oni sujetna, pakosni, iskompleksirana, zlobna jedna osoba, poročna, sa najlošim mogućim stvarima koje je ovde radila i svojim partnerkama, ili neko ko je vaspitan, kulturan. Neko možda nisam, ali ja smatram da jesam za sebe i smatram da mnogi to vide, fin, kulturan, vaspitan, sportista, neko ko nije poročan. Tako nikad u životu ne bih volao trunku bilo čega da imam što ima matora. Ničega, ništa, ništa. Šta se dešava ovih dana sa tobom, Anitom i Dankom? Danka je devojka koja je... nije normalna. Što? Danka je jako nesrećan devojka. Ti si rekao da je ona proganjala nekog bivšeg dečka, da je bila Viktoru Trojickom samo kombinacija ili ne i devojka. Naravno. Viktoru Trojickom je bila kombinacija i to pitanje je bilo kombinacija ili su bili samo jednom. Juče je rekla... Kako to znaš? Pa, ili naslučuješ, pretpostavljam? Naslučujem, pretpostavljam. A s obzirom na to da je rekla bila s njim pre 14 godina, pa je onda juče rekla bila pre 10, a 11 je bila sa tim dečkom. Moja procena Danke je da je jako nesrećan devojka zbog toga što nije ostvarena, nije ispunjena, ni emotivna, nema momka. Nisam čuo da ima neko ni zvanje, niti zanimanje. Nisam čuo ni čime se bavila, ni šta je radila, osim da je bila... da je odradila jednu reviju što se tiče manekenstva i mislim da je jako zavidna i da zavidi mnogim devojkama i da je jedino njeno izvlačenje svega toga da ona najlepša i da njoj svi zavide, a po osobi vidiš i po njenoj energiji da li je srećan ili ne. Tako da kažem ti, mislim da je jako nesrećan zato što je neostvarena devojka s obzirom na to koliko ima godina i devojka koja može da govori da će nekog da izrešeta, da će da nas čeka na rampi, da će nas čeka u Kraljevu, da će da izvineš sad na izrazu, da jebe matera niti kad bude izašlo odavde, da će sve da nas izrešeta koji smo se zamerili, da će njena braća opet izvineš na izrazu da jebu ove ili one, znači to je meni cirkus jedan, pogotovo što ja ne želim ni na jedan način da uvredim ni njenu braću, ni sestru, ni bilo koga, zato što ja verujem da nisu baš oni u nekim nemaju baš najsjajnije, ne bih rekao da imaju najsjajnije odnose. Mislim da ona je jako teška osoba i da menja onako raspoloženje iz dana u dan, iz nedelju u nedelju, jako je depresivna i zato ti kažem, ne želim da na njene te uvrede ili pretnje odgovaram tako da uvredim njih, zato što mislim da ni njima nije lako sa njom, iskreno da ti kažem. Jer, kažem ti opet, jako je nekako ono nestabilna, je naš neurotična i osoba koja gađa čašom slađu, koja je šutnula u dušnik, a predstavlja se da je mirna, fina, ovako onakva, nije ona ni malo naivna, a ni to ne može da smisli, zato što bi ona vola i da ima temu, i da je bitna. Kao što je zbog tebe, što možda i baci loko na tebe, pa... Pa ja neću, ja nema šta da krijem. Ja nisam neko ko takve stvari govori ili ostalo, ali ja kad sam ušao, ja odlično znam kako se ona ponašala prema meni, kako mi je govorila dobro jutro, kako si, smeškala si i ostalo. Ja znam sa kojom devojkom ja mogu da budem. Tako da to je sve bilo na početku. Posle toga kad sam bio sa Nitom, sve to prestalo. Ali... I tekako znam da je njoj bilo onako jako simpatično i drago da mi se osmehuje i ostalo. E, posle toga sam ja rekao da ne želim s njom da imam nikakve ni rasprave, ni svađe, ništa. Jer želeo sam da ispoštujem jednu stranu, ali od toga nema ništa jer ona ne poštuje ni mene ni moju devojku. Tako da, eto, to je to što se mene tiče. Ja bih volao da uopšte nemamo nikakav ni konflikt s njom, ni kontakt s njom, ni ništa, ali ona je već dve noći kod naše kreveta. Po naše krevete dve noći i... Da, to uvijek nešto cik zove posle emisije, da, uvijek nastane neka drama. Pre tri noći smo morali, Anita i ja, mislim, morali mi naravno da se ljubimo. Morali smo počeli da se ljubimo pred njom da bi nas ostavila na miru. Rekli smo, skloni nam se od kreveta, ugašeno je svetlo, nemaš ni prava da budeš tu, da nam terorišeš tu nad glavom, da skičiš. Otišla je juče obezbeđenje, došlo da je skloni.
Tako da kažem ti, voleo bih totalno da izignorišemo, jer smatram da je vreme da ide kući i zaslužuje da ide kući, a ovim ona samo se ubacuje u priču. I evo za kraj samo da prokomentarišemo i ovo, kako ocenjuješ Janjuševu reakciju jučerašnju posle tvoje nominacije i jedna rečenica koja je onako tvoja vrlo interesantna bila jeste pa ti nikada ni ne bi mogao da se družiš sa mnom jer ja se ne družim sa nekim ko bi mene ponižavao. Pa naravno. Imam svašta još sam imao da kažem za Janjuša, mnoge stvari je rekao Lepe Mića, ali ima još vremena, reću ti samo to, on je neko kome se sve svodi na ironiju i sarkazam i drugarstva i prijateljstva, tako da svi ljudi... Misliš da kad mu manjka argumenta, on okrene na ironiju i sarkazam, ne bili ispoznani. Tako započinje prijateljstvo, tako započinje veze, tako prekida prijateljstvo, tako prekida veze, a sa mnom ne bi, pošto on rekao da kao mi nikad ne bi sedeli napolju zajedno, nismo sedeli, nikad, iako smo bili ovdje, niti bismo sedeli, jer kažem ti opet, on je neko kome se ovdje priklanjaju ljudi, kada uđu neki koji nemaju svoje ja, i koji su spremni da mu povlađuju. Ja taj lik nikad nisam bio, ja se ističem sam za sebe, ja sam anđelo i mogu da se istaknem na bilo koji način i mogu da budem jedinka za sebe. Tako da meni grupe ne trebaju, meni klanovi ne trebaju, a isto tako nikad nisam bio neko ko će biti uz nekog s nekim gdje ću ja biti, kako da kažem, taj neki podređeni, neki ono, nečiji drugi. Član društva, da. Tako je, društva ili kao, znaš, dva ortaka, ja idem i trčim za nekim ko neki ker. Ja to nikad nisam bio, niti ću biti. I kažem ti opet, pre bih uvijek bio sam, nego da moram takve stvari da radim. E, zato sam ja rekao da nikada ne bismo mogli da združimo, niti bismo združili, jer ja svaku njegovu ironiju i sarkazam kapiram odlično. Svaki njegov podsmeh i osmeh ja pročitam, a on to odlično zna. A ovi drugi što ne mogu da pročitaju to ništa ili pročitaju, a zabavno im je da budu tako, onda neka se oni druže. Hvala ti, Anđelo, na razgovoru, Ana, vraćamo se kod tebe.